Ćao prijatelji, dobro došli u moj novi video. Znači, kao što vidite, u autu sam, u Puntu. Znači, neće u Punta, hoće u Jeepa. Ono naše najjače. I sredio sam se malo, znači ono, malo sam se namirisao, nego vi to ne možda osetite. Idem da pokupim mog kolegu i idem u nabavku delova za Mercedesa. Neki stoper. Dobar dan, gospodine. Dokle putujete? A? Zdravo živo. Kako ste? Kako ste? Evo ja. Ono, hladno je. Kako drugi hoće? Čemečka danas Fiat. To. Ima se, može se. Da, devojke lože se. Gde idemo, brate? Znali se? Ko zna se, idemo, brate. A ti znaš, ja ne znam, brate. A, idemo, brate, da uznem servo pumpu ili ti da je nađemo. Sad kako će nađemo, to ne znam. I pritom za Punta ovaj deo, brate. E, da, to se umeđu vremenu desilo, brate. Idemo u Nišu, da? U Nišu. Idemo 50 km odavde, prijatelji, u potrazi za delovima. Sa delovima. Puntom, razumeš, neka tamo gospođa kad nas vidi ima da kaže, gledaj ovi momci šta su opasni. Baš su Punta, ono. Da. Ima odmah se zaljubi u nas. I idemo, prijatelji, za Niš. Da tražimo delove. Čovek zaljubljenog srca. Polako, be, nisi smečkove. Kad sam uzeo Punta, mislio sam, brate, da će on da bude, znači, nestabilan, da će da me baca samo tako. Ali za krivine i za sva ta čuda, odličan je, vre. Pa svaki dobar primjerak je odličan, već i zastava, pa ide u krivine, vre. Tu što krivine. Ali ne može da bude ko mečka Fiat. Pa ne može Fiat, Punta. Brate. I rezerva mi gori, da li će da ti stinem u Zoroskovac, ja ne znam, brate. Sada nisu da pa ne si pao. Pa zato što mi mrzelo. Stali smo da se taj ključ, ovaj dole. Koji dole, vre. E, taj, sa Bogorodicu. Gledaj ti si na Punta, kako se, vrate, viš? Ljuni, sipi mu za 500, nek ide život, brat. Da. Evo ga, Peter, sipao je gorivo sa drugim ključem. Idemo dalje. Evo, Perović moto čeka da uzme delove. Ja smaram ovde, pola sat uzima delove. Jesi uzao, Petre? Jesam, mare, tu vidim. Što si ti plav, ti imaš crn, brat. Pa nema crn, brat. Al će ga... Crn, crnjarac, brsti crn. Ko znači, šta, mora ga farbaš, a? Pa neću ga farbam, imam plastiku od ovaj stari, brate. Mi je ostala u celosti, razumiješ, samo ću da ga skinem. Ovo ti treba elementi. Tako je, znači... Turi ga nazve, života ti pune mi noge, da. Evo je plastika, idemo sad za mečku da kupujemo delovi. Idemo... Za Niš, idemo Niš. Idemo. Da kupi Petar servo pumpicu. Koliko košta, brate? Pa vrate, 100 evra. I to polovna, nova 200 i nešto. M ne valja. Da. Tvrde ljudi. Viš ti, M duplo skuplje, M ne valja. Pa gde to ima, vrate? Ima. Pa ima u te radnje, kaj god da ima. Te radnje što prodaju logično. Tako je, tamo ima. Ako vas neko pita gde to ima, znajte da tamo ima. Idemo na autoput. Službena legitimacija. Idemo ni... Ti ga biđeš i da nas, brat. Neću, brate, ovaj neki za mene. Agresivno, neka pesna kola. Sad gas, pa... Sad u patos, brate, gledaj. Sad je sreda, 26. januara, aj pa tamo februara ga preteče. I evo ga februar, prijatelji. Idemo, pretekli smo. 120, bezbedno. Tera se zamajala. E, trebali smo se isključimo. Na Niš jug. Isključenje nije na Niš jug. Između Niš jug i ovaj đavo, brate, da tu negde... Ma nije imalo neko isključenje. I malo, ja mislim, brate. Ja mislim da nema isključenje između Niš i ovaj. Na navigaciju mi je pokazovalo. Pa pokazovalo je meni dve. I u Komrende ima, i ovamo, i odamo. Ne znam gde smo trebali da se isključimo, brate, ali bitno smo mi sad završili u... I u Aleksidas. E, zašto mi se svilo skoro, brate, pričavali sam ti. Nisi, brate. Idem ja, vraćam se iz Niš. Story time. Story time, da. Lajkujte za story time. To. Izlazim ja iz Niš i ovaj đavo. I kako izađem, brate, vidim tako u kući, razumeš, za ulevane. Dva sata kasnije. Sata. Ide kući, tri sata, brate. Slušaj, be, kad ćeš doći kući. Do suštine, brate. Idem kući, vidim ja tako, brate. Pol, ideš kući, ja? Vozim, da. Ideš kući, ja? Idem kući, vozim i ovaj đavo. I vidim, brate, nice. Reku, šta će... I ti si nice, brate. Reku, šta će oko nice hotela, brate? A to je severno. I ja reku, ma koga jebe? Ti si skrenuo za Beograd. Slušaj, idem ja gore, vidim. Isključenje desno Aleksinac. Ma ja se zapitam, šta ću ovo Aleksinac kad treba idem za Leskovac, brate? I ovde se isključim i ovde se samo ukrenem, brate. I vratim se kući, jebe. Ajde, pa dobro stigu si dojiš. Dobro sam, dobro sam. Zdravo, živo.
220 RSD. Aleksinac, Leskovac. Ne treba računati, hvala. Nisam znao da to može, meni mi ga uguraju s oproštenjem uvek. Brate, koji će mi, uvek mi ga stavi, uvek mi se mota po džepu i mora ga bacam posle. Pravo si, brate. Idemo, Aleksinac, imamo neku kapicu da popijamo, Aleksinac. Dobre. Pa ćemo za Niš za Delovi, pa u Niš svraćamo opet negdje na kaficu. Naravno, pa tako kafiš, kafenišemo se po ceo dan. Težak je život nas umetnika, brate. Da. Šetamo gradom Aleksincom. Tražimo neki kafić. Da. Gde ima gospođe. Gospođe, da se gledamo sa njima i da bacamo migovi eventualno. Kaži ko bacaš migovi, brate. To. Ćao, ko? Konj. Nijedni facu, brate. Da vi ste zanimljivo jezik plazi. Ma ne plazi, brate. Jeste plazi. Ne zevao je. Co? Kjer? Gde si? Pomazio bi ga nego ne sve. A nije li ovo magarac, brate? Sve nešto je. Evo, Peter naručio topu čokoladu. Da se greje malo, razli. Ja. Voćni sokić. Hladno je januar. A ja ladan sok. Si ladan dječi? Ja sam žestok mama, brate, za razliku od tebe. Idemo, brate. Popili piće, sad idemo po deo, brate. Za mladiće. Da li si ti mlad? Pa da. Izvoli, brate. Hvala puno, baš si ljubazan. Hvala, brate, baš si ljubazan. Idemo, kruziramo gradom Nišom, rodnim gradom cara Konstantina. A u Nišu Nišava. Tako je, Nišava plovi. Tako da idemo sad da popijemo neko pićence i da vidimo neku gospođu. Del treba da pokažeš, nisi ga pokazao sa poštenju. Pa to ćemo pokazati kasnije. Znači, kad se parkiramo. Kad se parkiramo i kada popijemo pićence, ovo ono. I znači, da bacimo neki story u Del. Da, i da nas zapratite na Instagramu. Da ne biste propustili opasne storije, vrat. Tako je, najopasnije na primjer iz Delte. Tako da, Perović Moto i... Aleksić Moto. Na Instagramu. Ja mislim da svi žele da vide naše storije. Ja isto mislim, brat. Ja bih želeo veoma. A ovaj što te sa city taksi, znači... Znači, sitne mu ga nečemu, razumeš? Viraj mu, beb. Nemoj tako agresivno. Pa sad sam agresivan vozač, brate, nije normalno. Gledaj ti budalo. Gledaj šta se dešava u gradu Nišu. Pa koje mi sviraš? Pa jesam, gledaj, brate, jebem. Gledaj, znači, idemo. Ovaj taksista se prijevi policiji, molim vas. Gledaj kako lep hotel. Baš lep, i hotel i predsjednik. Da je živ predsjednik i onaj kuj ga glasa. Kaži ti, brat. Da je živ i zdrav. To, hvala. Da se vidi da smo u Niš. Dobrodošao, susreti sa sela. Da, ovdje je stvarno susreti sa sela, brat. Idemo u Deltu, kad se kaže. Idemo u Deltu, brat. Idemo u Deltu da se promandamo, razumeš? U shoppingu Deltu, razumeš? Da shoppingujemo. Evo, braćo, kruziramo. Četamo ovo, ono, ovo. Znači idemo do Meka, jer... Čuli smo da tamo ručala je seka. To je to, to je to. Uzet ćemo shake, šibnut će šta? Šibnut će na X. Pitaćete Stoja. Jesi li za keks? Grati, ja ne volim keksu i samo volim spočinku. Tu da ne volim. Krem i plazma. Ta fali na keks, brate. Ajmo do Meka. Da vidimo gde je seka. Evo smo u Meku, ali nismo... Ali nismo videli seku. Ti vidio seku? Ma ja gledam ovaj burger. Daj mi nam shake. Evo ti, brate, još burger. Neću, brate, daj mi cepku, zamolio bih te. Izvoli. Hvala, baš si ljubazan, brate. Kako ti se čini burger, brate? Što bih rekao na... Ovaj pavoka sos iz Meka je sve na svetu. Da. Ali ovde je nekada ručala seka. Ima istina. Ima istina, brate. Sve mi razumiješ. Pojeli smo i popili. Ja idemo sam popio, idemo da šetamo. Uće li bi, bre? Neće mi ovo ide. Pa ne. A ne treba dole. Ovo je kada nas nema, brat. Idemo prema nazad. Idemo ovo da izađemo, idemo si dom. Tako je. Idemo. Sve to samo dizajneri. Gledaj Saši to pomeri. Pusti moje neka feni. Pusti kuru, nek se sredi. To je to ono naše najjače, bre. Lej, lej. Ovo je kada nas nema. Nema, bre. Evo, prijatelji, da vam pokažemo kakvi smo sve delovi uzeli. Drsti ovo. No, to je od punta. To je od punta, daj, vrat. Sad ću vam pokažem gde se to ubada. Eno ga tamo, znači vozim bez desni retrovizor kao... Kao Michael Jackson. Kao sumanut gospodin, kao sumanut. Razumeš? E, sad, po koji deo sam najviše došao, braću. Sad će vidit. Nego se umažem ruke. Tek mora ga izvadim, mora umažem ruke. Ja, oj. Evo ga, braću.
A? To je pumpa za servo. Koliko pare? 100 evra. Ovo je 100 evra, vrati. I to polovno, vrati. 100 evra polovno, ja tako da... Ja vidim vodi zastavu, ona nema servo, vrati. Pa jebi ga, vrati. Tako da, ljudi moji, znači to je bilo to od ovog vloga, znači završili smo sa susretima sa sela, razumeš ime, evo moj prijatelj Svetli Blitz pravi osvjetljenje. Svetli samo dizineri, hvala, hvala. Bandi Saši, sve to sve pomeri. Sve to pomeri, pusti kurvu, nek se sredi. E, sad, Instagram, Perović Moto i Aleksić Moto, svi like, share i subscribe, obavezno, jel da? Da, da, to je najobaveznije. To, znači obavezno, nema šta. I očekujte, znači, naredan video kako vraćao onu pumpu što sam kupio, znači, zamena, znači idemo, radimo mehaniku, ovo, ono, ono, ovo, razumeš? Tako da, iščekujte i očekujte, jel da? Tako je. Tako da, to je to, gledamo se u narednom videu, pozdrav, laku noć. Laku.